说什么？看看，这是几层？没多少高。
Pozdrav. Jebeno, jebeno. Jebeno je. Pa... Čim, mislim da igra je na PC, znaš što ti je sasvim drugačije. Ja sam malo zajevan isto. Sad sam ih sjevo. Skoro su me uništili. Evo, sad će me ubiti. Sad imamo jako malo zdravlja. Metak i mrtav sam. Sam se... Mater sam ga promašio skroz, e. A je, pogodio sam ga. Drugi sam, kog to? Da. I ko odustao?